Odbornici Skupštine grada Beograda izabrali su Zorana Radojičića, direktora Dečije bolnice u Tiršovoj, za gradonačelnika Beograda, dok su za njegovog zamenika izabrali dosadašnjeg gradskog menadžera Gorana Vesića. Za izbor Radojičića i novo rukovodstvo glasalo je 67 odbornika. Drage kolege, ovo mi je drugi dan u Skupštini i mogu vam reći, vi koji ste i ranije bili ovde, nije vam lak posao. Imate, se mene tiče, sa pozicije čoveka, običnog čoveka, prosečnog građanina, mislim da je jako težak taj posao. Pre svega želim da vam se zahvalim na poverenju i velika mi je čast, kao što sam i na početku rekao, i da sam predlog i da sam neko koga ste podržali i daću sve od sebe da to poverenje opravdam. Želim da naglasim da ću biti gradonačelnik svih građana Beograda i onih koji su glasali za mene i onih koji nisu glasali za mene, ali ću se truditi da svi budu zadovoljni i da svi osete neko poboljšanje u svom svakodnevnom životu. Takođe želim da kažem da je pred nama u stvari vrlo težak zadatak, kao što smo i rekli, da ćemo to kao jedan kompaktan tim da zajedno uspemo da dostignemo ciljeve i koje smo i u kampanji koje smo danas pomenuli, na kojima ćemo insistirati, na kojima ćemo uporno i zajednički raditi. Ja sam čovek kompromisa i čovek koji hoće da nađe alternativu, takozvanu treću alternativu, ima jedna lepa knjiga koja piše o tome, i mislim da ima prostora, nije sve tako crno-belo, da svi zajedno nađemo zajednički interes. Imao sam danas puno pitanja i puno pohvala za moju prethodnu karijeru i moj prethodni rad i vrlo sam ponosan zbog toga i bilo je malo i preterivanja, što je potpuno normalno u ovoj situaciji, ali želim da kažem da sam svestan toga da to poverenje moram da opravdam u narednom periodu. Hvala, zahvaljujem se još jednom puno, evo sad kažem i uzbuđen sam, možete i da razumete šta ovo znači za mene, ovo je stvarno jedna izuzetna čast, prosto čovek koji se neke stvari dese u životu koje nije planirao, znači ja ovo nisam planirao, ali splet okolnosti me je doveo na ovu poziciju i zbog toga sam izuzetno zadovoljan, izuzetno srećan i daću sve od sebe da tu mogućnost koju sam dobio opravdam na pravi način. Hvala vam. Pre izbora Zorana Radojičića za gradonačelnika oglasila se i opozicija. Zamenik šefa odborničke grupe Saveza za Srbiju Nikola Jovanović izjavio je da mu je jasno zašto je Zoran Radojičić potreban vladajućoj većini u Skupštini grada Beograda kao gradonačelnik, ali da mu nije jasno zašto su oni njemu potrebni. Poštovani predsedavajući, uvažene kolege odbornici, pre svega želimo da današnja sednica protekne u dostojanstvenoj atmosferi, bez dobacivanja, bez vređanja, da vodimo argumentovanu diskusiju u interesu Beograđana. Danas smo imali prilike da čujemo dva ekspozea, ali ja ću se osvrnuti samo na prvi, zato što to nalažu dobri običaji i poslovnik i statut grada Beograda. Dame i gospodo, dr. Zoran Radojičić je od odbornika izabranih na listi SNS-a verovatno najbolji kandidat za gradonačelnika. Verujte, pravo je osveženje videti kandidata za visoku funkciju iz redova SNS-a koji nije kupio diplomu, koji nema plagirani doktorat, koji nije u permanentnom sukobu interesa i koga ne prate korupcionaške afere. Čekajte, sad stanite, molim vas, gospodine Ivanović. Fer dogovor je bilo da se jedni s drugima obraćamo danas uvažavanje. Sada vređate najveću stranku koja je pobedila na izborima. Ajte, molim vas. Ja se obraćam kandidatu sa uvažavanjem i sa... Ali vređate odbornike. Nemojte, molim vas, molim odbornike za mir. Molim odbornike za mir. Imali smo fer dogovor. Ajde da vidimo da li imate bolji program od gospodina Radojičića. Kako je moguće da vladajuća stranka koja se hvali sa 700.000 članova
nije imala kandidata za gradonačelnika iz svojih redova. Slažem se, predsedavajući, to je posebno pitanje. Međutim, nije beznačajno pitanje za današnju diskusiju. Kako je moguće da vladajuća koalicija, odnosno stranka, s obzirom da se hvali kontinuitetom i najavljuje kontinuitet, nikoga iz prethodne garniture nije smatrala dostojnim za mesto gradonačelnika u novom sazivu. Pretpostavljam da su svesni ne samo težine afera, već i niskog ugleda... Čekajte, ajmo ovako, molim vas. Čekajte, stanite, molim vas, ja vodim sednicu. Molim vas, gospodine Jovanoviću, sad kad bih ja hteo budem nekorektan, pitao bih sa ko je vama bio kandidat za gradonačelnika. Sigurno nije iz vaše stranke. Mislim da čak i nema stranku. Gospodine... Znači, nemojte ljudi. Nemojte ljudi, znači... Gospodine predsedavajući. Molim vas, nećete nikad dobiti glas više od građana ako ne budete bolji od gospodina Radojičića. Znači, ako je gospodin Radojičić najavio investicije, ajte vi više investicija da vidimo. A nemojte tako, ljudi, Gospodine predsedavajući, ako želite da umesto Saveza za Srbiju vi govorite umesto mene, izvolite. Ali dozvolite mi da govorim nekoliko minuta kada je predstavnik vladajuće većine govorio 36 minuta, što smatram da je neprikladno s obzirom da je kandidat za gradonačelnika govorio 12 minuta. Pobogu Jovanoviću. Dozvolite mi da iskoristim... Pravo ima kao odbornik da pričamo. Čekajte. Molim vas, ajte, vi imate još 35 minuta kao odbornik, ali molim vas o projektima. Ali molim vas da me ne prekidate i da mi dozvolite da završim izlaganje. U tom slučaju, s obzirom da sam se izrazio pohvalno o kandidatu vladajuće koalicije, smatram da on zaista simbolizuje diskontinuitet i promene i da ima odrešene ruke da radi po svojoj savesti i po svom znanju. Mi bismo razmislili čak i o formi podrške njemu. I on će za konkretne stvari, kao što je u ostalom i bolnica Tiršova 2, i imati našu podršku. Ono međutim što izaziva zebnju i opravdani strah da on neće imati odrešene ruke. I ja se nadam da govorimo o današnjoj temi, jer govorimo o kandidatu za gradonačelnika. Je činjenica da po statutu grada Beograda gradonačelnik bira svog zamenika. Mi smo još sinoć čuli da je zamenik za gradonačelnika odabran, ali na gradskom odboru SNS. Čekajte, molim vas, čekajte ljudi. Gospodine Đilas, vas molim, pošto smo radili zajedno, da gospodinu Ivanoviću objasnite proceduru kandidovanja. I kako je gradski odbor PUPS-a kandidovao Krkovića? Dobro, ali čekajte. Pa dajte ljudi, molim vas. I dok nam je... Jel dozvoljavate? Da, ali molim vas, pa znate kako se biraju kadrovi? Pa stranka kandiduje koja pobedi na izborima. Ima... Izvolite. Predsedavajući, zar nemate obavezu da onemogućite... Neće vam niko dobaciti ni jednom, izvolite. Drago mi je. Jasno mi je, pa znam da mi trošite vreme, ali nema problema, reću sve što sam... Dok mi je jasno zašto vladajuća koalicija i kadrovi koji će uvaženi doktor naslediti, dok mi je jasno zašto njima treba doktora Dojičića, nije mi jasno zašto, doktore, vama trebaju oni. Zašto pristaje da bude paravan za vlast? Samo recite, šta znači?
koja je Srbiju dovela na međunarodnu crnu listu država u kojima se pere novac i potencijalno finansira terorizam. Zašto, gospodine Radojičiću, pristajete da budete paravan za vlast koja je prema izveštaju Državne revizorske komisije samo u 2017. godini nenamenski potrošila 6 milijardi evra, a s obzirom da ima pripadnika vladajuće koalicije koje ne razumeju razliku evra i dinara, radi se o 743 milijarde dinara. Gospodine Radojičiću, zašto pristajete da budete jedno od lica vlasti koja je Srbiju dodatno zadužila za 7,5 milijardi evra, a da životni standard je opao u odnosu na 2012. da je kupovna moć opala i da ni u Beogradu ne postoji ni jedan veliki kapitalni objekat koga nasleđuje. Čak i kandidat za zamenik najavio svoje izlaganje time da će podneti račun, a govorio je samo o onome što će biti, što mislim da najbolje govori o njegovom podnošenom računu i urađenim u prethodne 4 godine. Gospodine Radojičiću, zašto pristajete da budete smokvin list za kontinuitet vlasti? Ajde, sad stvarno preterujete. U kojoj su i bivši gradonačelnik i gradski arhitekt bili u eklatantnom sukobu interesa. Gospodine Radojičiću, zašto ćete nastaviti da radite sa onima koji su tvrdili da će 2 stambene zgrade u Savskom amfiteatru da privuku 3 milijarde evra investicija i pokrenu razvoj čitave Srbije? Gospodine Radojičiću, zašto birate u tim i pristajete da radite sa istim onima koji ne znaju da Prokop ne može da primi teretne i autovozove? Zašto sledimo primjer Tirane, koja je jedina prestonica koja ukida železničku stanicu u užem gradskom jezgru? Zašto pristajete da budete kontinuitet sa vlasti koja je smanjila zaštićenu zonu beogradskih vodoizvorišta za 1000 hektara? Gospodine Radojičiću, zašto pristajete, odnosno da li ćete pristajati da budete kontinuitet vlasti koja će Beograd zadužiti za 38 milijardi evra godišnje? Milijardi evra? Miliona evra. Miliona evra. Za spalionicu smeća, za aktivnost koja je u svakom gradu profitabilna komunalna aktivnost i koja donosi novac, a ne oduzima građanima i ono malo što imaju. Uostalom, gospodine doktore, zašto pristajete da dajete kredibilitet ekipi koju je lično predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić, etiketirao, ako mi dozvolite, sa razlogom, kao kompletni idiot? Sad ste preterali stvarno. Znači, u 3 izlaganja vas sa 2 reči niko nije pomenuo da bi ova skupština protekla baš onako kako treba u jednom svečarskom činu, kako smo se juče dogovorili na koordinacijama. Sad ste stvarno preterali. Gospodine Radojičiću, predstavljajući, mogu da nastavim? Pa ja vas molim da ne vrađate nikoga, ali vas i lepo molim, kao predsednik skupštine. Predsedavajući. Predsednik. Predsednik. Da, tako. Dajte mi... Predsedniče, dajte mi opomenu. Dajte mi opomenu zato što sam citirao predsednika Republike. Ne. Ako smete. Slušajte. Ja ovde nisam... Gospodine doktore... Ja ovde nisam da ispunjavam vaše želje, držite se dnevnog reda. Jeste vi kandidat za gradonačelnika? Gospodine doktore, zašto pristajete da budete jedno od lica režima pod kojim 500 lekara godišnje
napušta Srbiju. Gospodine doktore, ako sve to radite da bi Tiršova 2 videla svetlo dana, ja to donekle iz vaše perspektive mogu da razumijem. Ali je tužno da ste, da bi dobili podršku za dečiju kliniku, morali da stavite vaše ime na listu SNS-a i da pokrijete nepočinstva o kojima sam govorio. U sistemu vrednosti koji naša odbornička grupa zastupa, dečija klinika Tiršova 2 zaslužuje podršku u svakom slučaju. I mi vas ne bi ucenjivali da budete na našoj listi, daćemo vam podršku za taj projekat i na listi SNS-a i na listi Crnog đavola, što se nas tiče. Nikola, izreći mu opomenu. Gospodine doktore, dozvolite mi jedan kolegijalni savjet. Ukoliko danas budete izabrani, tražite kompletnu i potpunu primopredaju vlasti. Tražite da uđete u sve dosije, dajte sebi vremena da analizirate rad svih javnih preduzeća i one ljude koji su osumnjičeni za korupciju, molim vas, jer će se iza vašeg imena potencijalno kriti, promenite. Ne dozvolite da vaši potčinjeni govore tri puta više od vas i da citiraju svaku vašu rečenicu i da svaku vašu rečenicu obrazlažu sa tri nove rečenice. Vi to, doktore, niste zaslužili. Doktore, još jedan... Doktore, nemojte, Gorane, nemojte. Doktore, još jedan prijateljski savjet. Ukoliko budete uspešan gradonačelnik, što vam ja želim, i ako zbog toga što ste uspešan gradonačelnik krenete da krasite naslovnice tabloida, zovite nas, mi ćemo vam reći ko vas stavlja u tabloidu. Gospodine doktore, ne dozvolite da iza vašeg imena rekonstrukcija 3 km ulica od Kalemegdana do Vukovog spomenika košta 27 miliona evra. Ne dozvolite da izvlače pare iz novca poreskih obveznika. Gospodine doktore, ne dozvolite da rekonstrukciju 600 metara Karađorđeve ulice naplate 1 milijardu dinara. To je 15 miliona evra po kilometru. Nemojte da to rade iza vaših leđa kao što su radili u prethodne 4 godine. I gospodine doktore, na kraju, mi vam nudimo ruku saradnje. U tom smislu imamo 2 konkretna predloga, o kojima će više govoriti moje kolege. Prvi je, inicirajte stalno radno telo grada Beograda za istraživanje korupcije u Beogradu. I drugi predlog je, molim vas, sazovite hitnu i vanrednu sednicu Skupštine grada na kojoj ćemo raspravljati o bezbednosti u gradu, pošto u našem gradu u prethodnih mesec dana se desilo 12 vatrenih obračuna sa 7 poginulih. Nadam se da ćemo sarađivati, nadam se da ćete imati integritet da se pre svega od vaših odbranite i ja vam u tome želim puno sreće i imate našu isprženu ruku. Poštovane odbornice i odbornici, danas treba da donesemo jednu veoma važnu odluku. To naravno ne znači da i u buduće odluke neće biti važne, ali nije bez razloga početak mandata upravo ovakvim važnim kadrovskim pitanjima. Mi danas treba da izaberemo gradonačelnika Beograda. Gradonačelnik treba da bude reprezent Beograda. Gradonačelnik treba da bude lice Beograda. I nema nikakve sumnje da su predlagači o tome razmišljali i da su se redosledom predloženih kandidata
o kojima se danas izjašnjavamo, otprilike potrudili da to lice izgleda bolje. Ali, nažalost, u ovoj situaciji, kao i u mnogim drugim, lice ima i naličje. Ono se u ovom konkretnom slučaju ogleda u predlogu za zamenika gradonačelnika i pretpostavljam da neće nikome ovde biti nejasno što ću ja nešto više reći o tom predlogu, ali razume se time o oba predloga i o predlogu celini. U proteklom mandatu u Beogradu su se dogodile neke stvari koje nemaju definitivan epilog. Društveni, moralni, politički, pravni. Dogodile su se neke stvari koje su ostale bez odgovora, a koje nema nikakve sumnje, spadaju u resor odgovornosti čelnih ljudi Beograda u proteklom mandatu, a bez obzira što tog epiloga nema, ti se ljudi i dalje promovišu i idu na više funkcije. Pretpostavljam da znate svi o čemu mislim, ja neću dugo o tome, ali zaista se nije dogodilo u istoriji Beograda da ljudi sa fantomkama na licu ruše neke objekte po Beogradu. Što se tiče Beograda na vodi, ovakvog projekta, on je definitivno ubio ideju spuštanja grada na reke, jer sada između grada i reke imamo neke potpuno nepodobne objekte koji su definitivno i zauvek razdvojila grad od reke, pa sada više sa reke ne vidite grad, a iz grada reku. Ideja o kojoj je bilo reči, o spuštanju Beograda na reke, koja postoji decenijama unazad, nikada nije pretpostavljala ovakvu realizaciju te ideje. Izgradnja Slavije sa onakvom nepotrebnom fontanom i mnogo potrošenog novca sakrila je još jedan problem. Malo pre su kandidati i za gradonačelnika i za zamenika gradonačelnika govorili o novim spomenicima koji će biti podignuti u Beogradu. Ali nismo dobili objašnjenje kako je sa tog mesta nestao spomenik Dimitriju Tucoviću, delu srpske istorije, autentičnom srpskom intelektualcu i političaru, da li zato što je bio levičar? Da li ga neko smatra staljinistom, boljševikom? Da ne govorimo o bespotrebnim novogodišnjim rasvetama, jelkama i tako dalje. Što se gospodina Vesića tiče, postoji još jedan detalj koji ga ne preporučuje za javnu funkciju, a to je njegovo ponašanje u predizbornoj kampanji za ove gradske izbore, čiji smo mi ovde rezultat, jer je gospodin Vesić u tom periodu drastično zloupotrebio svoju funkciju i jedan beogradski medij, tako što je sa novinarkom i kamerom Studija B išao po gradu i na potpuno neprimeren način govorio loše stvari o jednom od kandidata za gradonačelnika. Tako nešto je u potpunoj suprotnosti sa demokratskim standardima demokratskog sveta i Evrope za ponašanje u periodima predizbornih kampanja. Tako nešto je suprotno našim važećim zakonima i tako nešto je ispod svakog dostojanstva. A kad neko narušava dostojanstvo na taj način, onda narušava i dostojanstvo Beograda. Odbornička grupa Pokret slobodnih građana zbog toga neće glasati za ova kadrovska rešenja, jer s obzirom da je gospodin Radojičić predložio svoga zamenika, te su stvari zaista neodvojive. Uostalom, i gospodin Radojičić govori o kontinuitetu sa prethodnim rukovodstvom, govori o odgovornosti i transparentnosti, što je jako dobro, ali upravo su odgovornost
i transparentnost zanemareni u prethodnom periodu. Dakle, mi nećemo glasati za ova kadrovska rešenja, jednostavno zbog toga što Beograd, kao što reče gospodin Radojičić, veličanstveni grad, zaslužuje bolje. Gospodine predsjedniče, gospodine doktore Radojičiću, čuli smo ovde puno, rekao bih, emotivnih izlaganja i stvari koji se tiču uglavnom svega drugog, sem vas lično i toga da ste vi danas kandidat i praktično jedina tačka dnevnog reda. Mislim da nema ni jednog odbornica ili odbornika u ovoj sali koji može na bilo koji način bilo šta loše da kaže o vašoj profesionalnoj biografiji, o vašoj stručnosti, o tome kako ste radili u okviru vaše profesije koja je časna i koja je neophodna u ovoj državi, kao što je neophodna i Tiršova 2 i mislim da ne trošimo vreme na to. Ono što je problematično u svemu tome jeste to što neki ljudi, čini mi se, bez ikakvog razloga zameraju onima koji u vreme krize, teškoća, propasti, pa čak i kriminala ćute. Zameraju onima koji se povlače, koji se pozivaju na to da žele da sade svoje muškatle i da ih ništa drugo ne zanima. Vi niste tako čovek. I ne samo vi, ne, mnogi drugi ljudi koji su na listi Srpske napredne stranke izabrani ovde za odbornike su hrabro digli taj barjak Srpske napredne stranke i preuzeli i prihvatili tu politiku kao svoju i promovišu je časno kao svoju. Znači, nemojte nikada da dozvolite da vam neko kaže da ste vi neki outsider, da vi niste to, vi jeste to. Vi ste deo te politike, vi ste lice te politike, vi ste čovjek koji je hrabro, ponosno preuzeo i vodi tu politiku. Ta politika po meni lično je katastrofalna, ali to sad nema nikakve veze sa ovim u čemu ja pričam. Vi ako ništa drugo niste licemer. Vi ste jedan ponosni, možda ne formalno član Srpske napredne stranke, ali svakako član njihove politike, vi ste član te duge kolone ljudi koja je stala iza Aleksandra Vučića i dobila uz malu pomoć raznih stvari o kojima sad ne bih govorio, a nadam se će biti u nekoj budućnosti, mogućnosti da se o tome priča, dobio podršku najveću od svih nas ovde. Ta podrška je realno negde oko 36-38%, izgurali ste na 40%, ali to isto nije tema. Tako da, to koje, kakve smo ovde stvari čuli, ja verujem da i vama ne prijatno. To ko je sve lopov, ko je krao, ko se bavio kriminalom, ja sam siguran da će stručna, agilna, nedavno na paradi predstavljena policija doktora Nebojše Stefanovića vrlo brzo te stvari da reši i da te ljude privede pravdi i svi koji su optuženi za ili za koje se sumnjiči da su se bavili nekim kriminalom, siguran sam da će oni to vrlo efektivno da reše, kao i sve do sada što su efektivno rešili. Međutim, ono što je možda suštinska stvar, doktore, jeste to što ste vi lice kontinuiteta. Mi smo sada čuli pre vašeg, u stvari bolje rečeno, posle vašeg ekspozea, još jedan ekspoze, pa još jedan ekspoze. Dakle, ljudi su imali potrebu da pričaju o tome šta će da urade umesto vas. Vi ste jednim delom to rekli. Mi bismo lično voleli da više čujemo od vas, lično, šta vi mislite o tome, šta vi mislite o nezavršenim projektima kojih je jako puno. Šta mislite o tome što ni jedna od stvari koje smo ovde čuli nema nikakve veze ni dodira sa realnošću, osim možda na studiju B? Dakle, šta vi mislite o tome kada pogledate te građane u lice i u oči, a ja znam da vi to možete i to radite stalno, od vaše ordinacije pa nadalje, šta vi njima kažete, gde je taj svet i gde su ti projekti i gde su ti uspesi koji su ovde vrlo vešto izneti od strane vaših kolega koje sede tu pored vas? To je prvi problem. Vi ste kontinuitet neispunjenih obećanja. Vi ste kontinuitet nezavršenih projekata. Vi ste kontinuitet spalionice u Vinči, koja će da građani Beograda plate skoro 50 miliona evra godišnje u narednih 30 godina. I naravno da je onda lako reći, ne znam ko je rekao, malo pre nije uzet ni jedan kredit. Gde ćete gori kredit, doktore Radojičiću, od toga? Kakav je vaš lično stav o tome? To bi građani, verujem, voleli da čuju. Da li ćete vi tome dati primat? U kojoj meri će neugasli vulkan energije, spletki i neistina koji sedi s vaše desne strane upravljati vašim ponašanjem i političkim... Borko, nemojte i vi. Ajte, molim vas, vi ste korektan čovjek. Ja sam hteo da kažem, nisam rekao ko je taj čovjek. Pa sa vaše desne strane. Sa vaše desne strane. Pa nemojte. Čovjek koji je
koji će imati... Borko, vi ste korektan čovjek, molim vas. U redu. Imaće problem u tome zbog toga što, znate, to je, čini mi se da je postoji puno elemenata koji pokazuju da to neće biti lako sputati. Imaćete problem u vašem radu i funkcionalnosti. Jeste tačno da ste vi jedan od retkih funkcionera koji nemaju čega da se stide ni oko diplome, ni oko, ako hoćete, i staža, i stručnosti i tako dalje. Jeste tačno da je bilo i dobrih lekara u prošlosti grada Beograda koji su dobro vodili grad Beograd. Ali je isto tako tačno da to nije nikakva garancija i vi to odlično znate. Vi odlično znate da sve što ste postigli u Tiršovoj, koja je zaista optočena mnogim uspesima, nije nikako garancija da ćete vi dobro raditi posao gradonačelnika. Naročito nije garancija u situaciji u kojoj vi bolje nego ja, u stvari bolje nego bilo ko u ovoj sali znate u kojoj se vi nalazite, a vrlo dobro znate o čemu priča. Recimo, moj favorit je bio taj neugašeni vulkan s vaše desne strane, zato što je on realni, pravi kreator. Poštovanje, molim vas, prema svakom odborniku. A šta je to negativno, ja ne razumijem. Pa nemojte, cinično je. Dobro, ne počnem se ja toga. Tako da u suštini, niste vi lično problem. Niste vi kao ime i prezime problem. Nisu mnogi drugi časni ljudi sa časnim profesijama i dobrim rezultatima u svojim profesijama koji su ovde prisutni, a koji nisu članovi vladajuće stranke. Nekada u Skupštini Srbije su ljudi znali tako kad se suočimo, recimo gospođa Brnabić, koja isto nije član SNS ili neko drugi, da mi kažu, pa znate šta, mi smo eksperti. Znali su da kažu, mi nismo puštali struju, samo smo stavljali dalekovode. Ali na kraju krajeva rezultat, ali i odgovornost se uvek deli. I kad tad ta odgovornost i u ovom gradu i u ovoj državi će doći na naplatu u političkom smislu, u pravnom smislu, možda i u krivično-pravnom smislu, do onih koji neće moći ni da opravdaju ono što su obećavali i neće moći građanima da izađu pred oči i da ponavljaju po hiljaditi put ono što mene iskreno zabrinjava kao građanin. Da su neki od vas ovde govorili čak u prošlom vremenu o tome gde se nalazi autobuska stanica. U prošlom vremenu, doktore, vi razumete o čemu vam ja pričam. Čovek kaže, stanica tamo dok je bila na Savskom amfiteatru, zamislite vi to. A gde je danas stanica? Znači, vi ste poverovali u to kao što ste poverovali da stvarno delite karte za metro. Ja isto mislim da nije to dobro i vi verovatno kod kuće kad ostanete sami sa sobom, a volao bih da mi odgovorim. Kako vi gledate na sva ta vređanja? Kako gledate na te optužbe bez bilo kakvih dokaza? I zašto nijednom tokom te kampanje niste jednu reč rekli? Zašto niste apelovali na tu pristojnost, tu smirenost, to dostojanstvo koje, čini mi se, svi od vas očekuju? Da li ste vi već tada dali neke naznake nama zlobnima da pomislimo da ste vi čovek koji u suštini na neki način figurira u svemu ovom? Zašto niste odgovorili nijednog momenta bilo kome ovde od ljudi na stvari koje su vas pitali, niko nije doveo u pitanje vaš lični integritet. Zašto niste se opredelili prema stvarima koje jesu sporne u protekle 4 godine? I vi znate da ne možemo sad mi da se pravimo, ljudi, to su sporne stvari. Nemojte da napadate na pitanja, da odgovarate napadima na ono koje je pitao. Nije ovde kandidat ni Vuk Jeremić, ni Nikola Jovanović, ni moja malenkost, ni Dragan Đilas. Niko od nas nije kandidat, vi ste kandidat. Vi ste tema. Ako imate bilo kakve dokaze za te stvari, ja apelujem na vas, ja sam to od vas, gospodine Vesiću, naučio. Dok ste bili snažan čovjek demokratske stranke, ja sam vas gledao kako ste hrabro govorili, idite u tužilaštvo, ja vama isto to kažem. Idite u tužilaštvo, pa tamo bar nemate problema, koliko ja vidim. A ja izgledam da stvarno nema problema. Znači, u tom smislu, vi kao neko koji jeste... Dašak profesije, dašak ozbiljnosti i pristojnosti u celoj ovoj priči. Doktore, zaista to mislimo vam. Lično mislimo vam. Vi ste stali po tu zastavu i po tu politiku Srpske napredne stranke. Ali isto tako, stajući po tu zastavu, pokušajte da utičete da to što ste vi, što je vaša biografija, da to pokušaju i oni da budu koji su oko vas. Da pokušaju nešto od onoga što su rekli da će uraditi u ovom gradu, najzad završeno. Da možemo jednom da vidimo nešto, da nije pukla neka ploča i neki asfalt. Da možemo da vidimo tu kanalizaciju koju obećavaju. Da možemo da vidimo, pa čak i te autobuse do kraja da su ofarbali, pa ni to nisu ofarbali.
Pa gde ide onda ovaj grad? To je pitanje na koje vi treba da odgovorite. A ne o tome, dozvolite, a ne o tome šta planiramo, koju ulicu, biće. Ovo je biće vlast u koju ste vi ušli. Vi ste se učlanili u biće vlast, a mi tražimo, uradili smo vlast. Hvala. Ja znam i u javnosti je poznato da je vaš izbor, odnosno vaša kandidatura, nekako je predstavljena kao jedno kompromisno rešenje, zato što je u Srpskoj naprednoj stranci nastala jedna bura negodovanja i jer su neki ljudi podržavali Vesića kao glavnog kandidata za gradonačelnika, a drugi gospođu Irenu Vujović. Ja moram da kažem da sam ja uvek na strani žena, pa sam ja u tom, evo, da tako kažem sukobu, iako nemam veze sa Srpskom naprednom strankom, bila na strani gospođe Vujović. Ali evo da se vratimo na vas i na vašu kandidaturu. Vi ste, uvaženi kolega, prihvatanjem ove kandidature, odnosno ove funkcije, kao dobar lekar, postali ujedno i zaštitno lice režima u Beogradu. A to znači da ste vi nastavljač politike Siniše Malog. Vi smo ovde videli od prethodnih govornika šta je sve dobro urađeno u Beogradu i šta će biti na tom tragu urađeno. Ali takođe ja moram da kažem da je politika Siniše Malog i politika, odnosno nastavljanje politike investitorskog urbanizma. Investitorski urbanizam je nešto gde nam investitori diktiraju izgled grada, a ne struka i ne građani koji se ovom prilikom ništa ne pitaju. To je politika takođe gradnje preskupih fontana, jelke od 83.000 evra, noćnog rušenja pod fantomkama, prefarbavanja autobusa i mnogih drugih stvari. Da se vratimo na Tiršov. Svako normalan podržava izgradnju nove dečije klinike i to nam je potrebno jer zdravlje dece moramo da gledamo kao oči u glavi. I ja svakako mislim da to treba podržati sve snage i da zbog toga nije bilo potrebe da vi budete gradonačelnik da biste mogli da izvršite taj plemeniti zadatak i oposlite taj, rekla bih, svoj posao da napravite Tiršovu 2. Međutim, evo, mene interesuje vaš stav, kolega, prema tome da Privredna komora Srbije je osnovala firmu za izvoz naših kolega lekara i medicinskih sestara i drugog medicinskog osoblja u inostranstvo i da je starost pedijatara, čini mi se, u Beogradu na 59 godina. Ja sam zabrinuta, verovatno kao i vi, ko će tamo da radi, pa me zanima kako vi mislite da se sa tim problemom pozabavite. Ja sam na sednicu došla javnim prevozom i moram da kažem da ćete vi kao novi gradonačelnik imati vrlo veliki izazov da sredite gradsko saobraćajno preduzeće, jer tu mnogo vozača odlazi, naplata karata je jako loša, rukovodstvo se više bori protiv sindikata nego da nešto promeni i da tu organizaciju dovede u normalu. Mesta za kritike naravno bilo bi mnogo i ja o tome neću dalje, ali ja bih želela da dam i neke predloge. Kolega Jovanović iz naše poslaničke grupe je pomenuo i da ćemo tražiti i posebnu sednicu o bezbednosti u Beogradu. Naravno, to nećemo tražiti od vas, nego od naših kolega odbornika, preko, naravno, predsednika Gradske skupštine Nikodijevića. Ali bi volela kad biste vi podržali jednu takvu sednicu, jer mislim da vi kao prvi čovjek prestonice, budući prvi čovjek prestonice, treba da se pozabavite sa bezbednošću u gradu, jer Beograd je nažalost počeo da liči na onaj Beograd iz 90-ih, to je grad sa četkuša, to je grad u kome ima mnogo pucnjave, mnogo agresije i o tome svi zajedno ovde treba otvoreno da porazgovaramo.
Takođe bih vam dala predlog da obustavite privatizaciju PKB-a. Govorili ste u svom ekspozeu i da želite mnogo bolju dostupnost zdravstvene zaštite za sve građane Beograda, pa u tom smislu mislim da bi trebalo da se pozabavite odmah i decentralizacijom i formiranjem novih opština, jer na taj način će i ljudi iz tih opština imati bolju dostupnost zdravstvenoj zaštiti, ali takođe i bolje obrazovanje, jer znamo recimo da na Dunavskom vencu imate na celoj toj obali Dunava samo jednu srednju školu i sva deca treba da putuju preko Dunava i da idu tamo u školu. Ja sam se nekako nadala da vi nećete biti baš toliki gradonačelnik kontinuiteta, međutim vidim da ćete biti gradonačelnik kontinuiteta. Nadala sam se takođe da ćete razjuriti ekipu koja je bila deo tima Siniše Malog, međutim moje su nade propale. Ja vidim da do vas sedi čovek koji je imao paralelni ekspoze 2,5 puta duži od vašeg, da se on javlja na svaku repliku i skače. Meni je žao... Molim vas, znači koleginice, to bez skakanja i da vi... molim vas, da li, koleginice... U redu je? Nije u redu je, znači kažete u redu je, molim vas... Kolege, molim vas, samo trenutak. Znači, ja vas molim, bez skakanja i ostale... Meni je... Ne u tom, kako je ona htjela da se izraze. To vas molim, znači, da poštujete, molim vas, bez dobacivanja. Kolega Jovanoviću, bez dobacivanja. Zaustavite vašu koleginicu da se ovako izražava. Uzeti posao... Kolega Jovanoviću? ...načelnika i time će medicina izgubiti jednog dobrog doktora... Neću. ...a dobit će jednog lošeg gradonačelnika, a vidimo ko će ovde operisati, ovaj koji sedi desno od vas će operisati po Beogradu. Šef odborničke grupe Saveza Srbije Dragan Đilas osudio je ponašanje odbornika vladajuće većine u Skupštini grada Beograda tokom debate pre izbora Zorana Radojičića za gradonačelnika. Evo da kažemo nekoliko reči pri kraju ove sednice. Moje kolege odbornici su izneli naš stav po pitanju izbora novog gradonačelnika, pre svega tima ljudi koji ga prate. Pre nego što ga ponovim, hteo bih samo da osudim ono što se dešava u gradskom parlamentu, a to je vređanje ljudi koji se nazivaju lopovima, kriminalcima i sličnim imenima, posebno oni koji nisu tu. Mislim da je zaista besmisleno to što smo danas prisustvovali, da neko proziva gospodina Vuka Jeremića, optužuje ga za razne međunarodne makinacije, tvrdeći da postoje istrage protiv njega i nešto slično. To je nešto što je potpuno netačno i jednostavno osjetio sam potrebu da to ovde kažem. Naša odbornička grupa se zalaže da zaista postoji parlamentarni život u Srbiji. On kaže da neko ko je pobedio na izborima ima pravo da donosi odluke i to je izvršna vlast. Ali da mi koji sedimo u gradskom parlamentu ili u republičkom smo korektiv te vlasti, inače bolje da nas to onda nema, da pojednostavimo celu priču. Srpska napredna stranka je na ovim izborima osvojila, zna se u kakvim okolnostima, o tome smo pričali, 45% glasova. SPS kao koalicioni partner 6. To je ukupno 51%. 49% Beograđana koji su glasali na ovim izborima nije bilo zadovoljno načinom koji je vlast radila. I mislim da svaka pametna vlast iz toga treba da izvuče neku pouku i da se na taj način odnosi prema građanima. To je jedan od razloga zašto mi danas nismo podržali profesora Radojičića, bez obzira što na njegov i lekarski poziv i to da nema ni afera i da je čovek, što neko reče, sa pravom diplomom, što je danas retko. Jednostavno, on je sam u svom izlaganju rekao da će ova vlast biti kontinuitet. Njegov prvi saradnik je gospodin Goran Vesić, koji je bio kogradonačelnik u prethodnom mandatu i vi znate već naše stavove o stvarima koje su tad rađene. Zbog toga naša odbornička grupa nije danas glasala i naša odbornička grupa će se truditi da predstavimo te Beograđane koji su bili protiv vlasti. Trudit ćemo se da nikad ne uđemo u ovaj način komunikacije koji podrazumeva vređanje, teške reči, klevete i uvrede. Jer znate, koliko god da neko od nas ne voli Srpsku naprednu stranku, ipak mi svi više volimo Beograd nego što ne volimo njih. I mi ćemo se tako ponašati u gradskom parlamentu, trudeći se da stvari popravimo. E sad, da li će nekome da smeta
što mi kažemo, ljudi, 179 miliona evra je bio projekat spalionice. Za to je bilo predviđeno deo kredit, deo takozvane zelene pare iz Europske unije. Umesto toga, vi ste odlučili potpišete ugovor na 30 godina sa fiksnih 38 miliona evra, to je 1.140.000 za 30 godina. Ja sam išao u matematičku školu. Nas učili da je 179 manje od 1.100.000. Ja ne znam u kojoj školi išao gospodin Vesić i gde se uči da je to manje par. I mi ćemo to stalno govoriti i pokušati demokratski da sprečimo takve ugovore u budući u Beogradu, a bio bih najsrećniji kada bi sadašnji gradonačelnik jedan takav poništio i vratio stvari u normalu. Govorit ćemo o Beogradu na vodi, ne o tome da li je sad lepše ili ružnije, pa naravno da je lepše, ali o tome da od 3,5 milijarde u 4 godine 20.000 radnih mesta nema ništa. Pa vi znate, ne mogu dusel ove dve zgrade obećavajući 15. put. Govorit ćemo o svim lošim projektima i predlagat ćemo ono što smatramo je dobro za Beograđane. I ne brinite, izdržat ćemo, nećemo se previše nervirati, trudit ćemo se da ostanemo mirni i da budemo ono što ja mislim da u Srbiji treba da bude neko ko je demokratska opcija.